Srbi narod je običan. Ma dalo si mi šut kartu jedan pravac bez pravo na povratak. A onoj gospođu iz Beograda, onoj Koko Kondičku, onoj što se bori za ljudska prava. 3 put sam pisao na neodgovor. Ne su da je povređena ljudska prava. Na mene, jedna frase. Dobro. Ne sam pođao. Jaka su bak suzi. Čekaj, radiš još u Crnotransku, pre si stiga. Što je me radi u Crnotransku? To je otišlo u steku pre 2 godine. Pa tako, brate, nego mene su pustili dok još rade, evo. Iz firmu to izbacili? Aha. Pa počeo da mi smo osnovali tu firmu, bre. I ko je sve ovo osnovao, pa ga kude su sad, pa ne mi. Nego, znaš kada su mi napisali rješenje za otkaz? Da sam odao poslovnu tajnu. Jaku poslovnu tajnu, takvu možda ima tajnu Crnotransko. Pokazao sam da je upravnik mnogo glup čovjek. Pa to je cela čaršija znaje da je glup. A znam, dok čaršiju je bilo, ti znaš za ovaj naš list za skovac, naša čaršija, što izlazi iz naviku, petko. Da. I oni tako je put nedeljno rade ankete. Znaš kako rade ankete? Nagurati mikrofon usta. I operišiti krajnici ovdje. Narod bega kad je anketa, ne može gi uvate, znaš. Ko kučići na roštinjaku. Da, ovdje, tako. Tu je negdje. I pituju me, radimo anketu o odnosima u firmama, kakvi su odnosi u vašoj firmi, rekao, odnosi koliko je stil. Baš im je bio sastanak, direktor kaže, ja sam sve izneo, a sad vi. Koje mi? Nema ništa više. Kaže, kako to radite? Rekao, pouči nas. Učiniš ti na direktora, ona tebe i tako. I za to ti istraži? Ma ja, bre, zbog Micu su mi isterali. Zbog Micu. Micu, čistačicu. Dobra Mica, beše. Pa dobri sad. Ja. A što smo gledali? A čujem da ovaj direktor šalje radnici u Libiju. Kad mene nema na spisku? Ko da ne sam majstor, ko da će se tamo potkivav Kamile kod Gaddafija. Pa ga računam, ako sam se mogao mrznem na minus 50 u Sibir, sećaš se, bili smo zajedno, to pa da se ne čvarim i grejem na plus 50 u Libiju. I rekao, ima ga, čekam od Sabajlu u firmu, da ga ja vatim za guše, da ga pitam što ga Todor nema u toj grupu. Dođem u firmu, nema ni, samo Mico čistačica. A Mico? Zogirče, ko se vrcka, uska u struku. A sirotinska firma samo neko krpeno mantilče na nju, cepene boresani. A tad mi ne su trebali tvoji čajevi. A poranio sam pa računom za ovo mi trebao 15 minuta. To sat vreme za izvinjenje. I udarilo, rekao, sve kod je gola, ja vikam, da li će neđe, neki neće, hoće, da li će, ja neću, hoću, tra. A Miksa vika, ti ne siluješ. Jok, ja uopšte. Ne siluješ, ne majko, ne. Siluješ me, pa kad te siluješ, to ne begaš. Tako da je bega napred se sve počistila pozadine. Da Mica reče na direktora, pa ti ste rašli. Mica rekla. Mica bre pametna ko sve žene. Čutala si. To su mi muški fali. Nego ovaj Đukela od direktora postavio sve kamere. Kamere postavio po firmu. Da vidi kojemu dolazi, kojemu odlazi mafijaš. Pa gledao kasete. Ne. Ovo ste gledali zajedno. Pa video mene Micu u glavnu ulogu i... No, to pokosavali su sebe. Ušli smo uži izbor u nominaciju za Kanski festival. A ne, bilo loše, ne. I za to ti ste? Otko sam znao da mu je švalerka, samo je žena. Uženija Micu dobro. Ja bih go ženio da ne sam oženjen. Nema vreme se zanosim s tebe. Ili molim te čas
ono što ovoga umetnika. Ono, poema. Ili uzdi, neka piše neko papirče, neka napiše autogram. Nešto kao Đoši s ljubavlju i poštovanjem. Što bez ljubav i poštovanja, sve na peda. Nek napiše to. Posle će pričati da si ga izlečio. Na primjer ti kaže. Dobro, kada si piše tamo s ljubav i poštovanjem. Vidim. Ajde, dao mu infuziju. Idi ga, opravi neka donese to. Umetniče! Dosta spijenja, Pljusti ga po oči malo. Sve članak pisao u novine protiv tija takvi. Kad te pašali u Beograd pedeš. Ja napišem finu novine. Pogledaj Evropu da znaje kakvi smo. Braćo pederjale zvejke iz Evropu. Ne prolazite ko Srbiji. Jer on će da tepaju. Na rastom versku seksu da kako drugo hoćeš osnovu. Nemoj da vas zavara njihovo psovanje u dupe. To je čista propaganda. To je stvarno. Uveć mi mene. Nemoj. Fin čovjek je to. Fino da je bilo, te je bilo fino sad. Mo nikomu reče beše da se uzme. Sve tako je... Viškovički ostaja, ne kako pisane. Isti smo bili, do 8 razred po visinu smo isti bili. Ne moglo pak suzdog da proste. I sve trebalo s mene da meri mudro, da se... Neće me ti s mene, ja sam opet kultiviran dečko, ne sam ostao tako je zostao kona, tuđe. Ne sam tako plita kone, ne mu lakše uteraš metar u guzicu nego santimetar u glavu. Sve što, pa još će pa i peva s mene. S mene će pevaš. Ja sam zlatio pamak sićevačkih pisma. Moravski piser. Naliti pred tate zlatni glas samo svije. U svođe, da ne priča sve okolinu Leskova šta sam sve napravio. U mrštane. Da. Jeste slušali? Čuli ste moji hitovi, vjerovatno? Moje se u okolinu Leskovac i peva i dan danas. Čujete peva nešto? Ne. Sve moje, znači tekst i ovaj koreografija. Takođe i stihovi. I ovo ripanje, sve sam evo. A dobro, tako se kaže. Koreografija, je to? Idemo. Idemo putem, se udaram prutem, idi za prašinu, pravi vladovinu. Idemo putem, se udaram prutem, idi za prašinu, pravi vladovinu. Što gluplje, to bolje. Pare se na gluposti da ne nastavim da zarađuju. Dođi do nama, prutići i uvati me za prutići. Grand Production. Šta sam ih sve napisao u krmu? Nas to znate. Ja sam radao sa mnoge pesme, mislim sa mog zadnjeg CD-a. Možete čuli neku... Moj zadnji CD se zove Što da umrem kad me strala od groba. To je naslovna numera. I taj CD je prodat preko 1000 primjerka. Ujedno 3.000 naše pare. Mislim, ne sam sad zadržavao na vija folkloristički motivi, što bi se rekao na folk. Ja sam se bavio sa sve, od Silvanu do Nirvanu. Pa vaću me svakakvi muzički pravci. A najviše volim pravac u kafanu. Dakle, tako. Mislim, ne znam da se mi razumemo, mada smo u Krajini, vidi se lako treba ne razumemo. Da. Moje idole